Zdravo svima! Ljudi, ja sam Nađa i dobrodošli na Anđela i Nađa kanal. Danas sam postavila kameru na stalak i kao što vidite po naslovu, danas ćemo da čistimo moj odvratno prljav stan. Zato što ja iskreno volim da gledam ovakve videe, ne znam da li vi to volite, ukoliko volite ostavite jedan like. Obukla sam se u odeću za workout, jer meni je to čišćenje zapravo. Iskreno, sramota me da vam pokažem na što ovo liči. I sorry mama, unapred, pošto znam da mama mrzi da pokazamo koliko nam je nešto prljavo ili tako nešto. Ali, ovo je da pokažem koliko sam ja zapravo vredna, nakon što sam bila neuredna. I kako ću ja za samo par sati srediti sve ovo, a imamo toliko toga da uradimo. Inače, sad sam došla iz škole, trenutno je 10:09. Trudit ćemo se da sve uradimo do 12:01. A, kako? Organizacija je jako bitna. Ja sam na ovoj tabeli napisala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 stvari koje treba da uradim i stavila sam krugove koje ću da popunim svaki put kada nešto uradim jer se onda osjećam bolje i osjećam se kada sam nešto uradila. Ovo su moja vrata. Ovo je neizbačeno džubre i ovo je neizbačeno džubre. Ovo je džubre od flaša koje su stojale, jo bože, fu, izvinjam se za ovo, tu. I tamo gori jer mi je mama rekla da sam kao neki alkoholičar da to pomerim. Tako da sam to odlučila. Vidite ovu masnoću, please. Izvinjavam se. Onda imamo ovaj ceo deo koji je pod užasno prljav. Sudovi i gluposti koje treba da se bace. Nesklanjen veš. Ovde haos. Tamo haos. Terasa haos. Stvari na podu. Moj nenamešten krevet. Ovo je moj stalak trenutno. Nezatvoren ormar koji trenutno možemo da zatvorimo. Prašina, prašina, prašina i haos svude gde se pogleda. Prva stvar koju moramo da uradimo je da ugasimo grejanje i otvorimo prozor da se malo izvetri, jer prvo je vrućina, drugo močemo miriše. Fuj. Prva stvar koja uvek treba da se uradi kada sređujete vašu sobu ili studiju u ovom slučaju, je da namestite krevet jer vam onda soba izgleda jedno 5 put čistije i možete da stavite nepotrebne stvari i sitnice na krevet. Let's go! Zaboravili smo jednu jako bitnu stvar, a to je da upalimo muziku. Desetominutna pauza razgovora sa mamom je prošla, idemo nazad na O. Nekoj mosem je ono, sad sam u kojem treba da mi pomaže. Da mi malo ničemo da struje. O! Uputro me struje upravo. Uglavnom, poenta je skupljenje deša. Sada kad sam završila i sa ovim trećim, to jest bukvalno skoro skupiti veš, ostale su mi čarape da složim i to je ono što mi užasno nervira jer moram da tražim koja ide s kojama, bukvalno sve su bele. I moram svoj donji veš da sredim, tako da to vam neću snimati jer to smo gađe. Ja sam ovdje zapisala spakovati dukseve i džembere, misleći da su oni nesloženi, ali zapravo su dovoljno dobro složeni, znači nema problema sa ovom tvrđavom. Tako da ćemo tvrđavu ostaviti na miru. I ovo samo whoop! Imam sad slušati muziku i pakujem čarpe i ideš. 3 sata kasnije sve čarape su stavljene jedna preko druge i gledajte, sad ide najbolji deo. I sad je vreme za ovu kuhinju. Stvari koje treba da se urade pre svega, sa prvom sudovi koji su u sudoperi, tiganje, šerpice i ovo, ove tanjeri ovde, ovo da se skloni i da se sve namesti kako treba. Tako da, 1, 2, 3, let's go!
fun fact. Ne kupite ovakve noževe zato što od 6, a stala sam 2. Svesni koliko je ovde zapravo prljavo, da se to uopšte vidi na kameru, sad ću vam pokažem. Pre svega, bljak. Odvratno. Vidite ovo. Uj. I ovo je sve prljavo i sad koliko sam ja videla, ovde ima uljali. Ble. I ovo je celo lepljivo, tako da moram to da obrišem to. Ovde da operem, ovo gde mi se suše sudovi. I sve to lepo da obrišem, vidite i ovo je masno celo. I moram ovo da pomerim. Uop! Tada! Lagano umirem. Trenutno je 10 do 2. Sad ću vam kažem zašto. Zato što sam napravila pauzu od 11.30 do 1 jer mi je bila to drugarica. I sad sam umorna i gladna. Inače, ne znam da li vidite, ovaj zid je toliko prljav. Vi ste videli koliko sam ga ja trljala. Ne želi da se skine ova masa. Ne znam čime još da trljam. Veoma sam gladna. Tako da mislim da ću sad ponovo da ispravljam ovu lepu kuhinju, spremim da jedem, pa onda nastavljamo s ostalim zadacima. Pum! Tada! Zato od kad nisam jela ove kisele krastavce ovako, Ako hoćete onako iskreno da budem, mrzalo mi da išta spremam normalno, pa sam samo napravila ovo, tako da... Sad kad sam završila s jelom, moram samo na brzinu ovo da operem što mi je ostalo i onda se bacamo na ovaj sto, samo to da sredim i prelazimo na fioke! Sad je red na ovo. Uglavnom, ovako dozva ne izgleda toliko nesređeno. Mislim, i u fiokama osim u ovoj prvinju neću da otvaram. Nije toliko loše. Tako da to sad neću da radim ništa unutra, samo ću da pospravim ovde gori i da sklonim što ne treba da stoji ovde, kao na primjer ovaj novokupljeni brus koji mi je mali. I da obrišem prašinu, pa ćemo onda da obrišemo prašinu svuda.
Samo da objasnim šta se dogodilo. Upravo sam se vratila kući i opet se obukla u ovo. Trenutno je 8. I sad ćemo tek da nastavimo od dana gdje ste videli da sam stala, zato što u trenutku kad sam stala, bilo je 15 do 4. I setila sam se da imam čas. Do 6. I također sam isto još nešto zaboravila, a to je da sam drugarici rekao da ću da odim kod nje da joj pomognem nešto. Tako da sam onda posle časa otišla kod nje. I evo sad imamo 2 sata i sad ja sam i došla sam kući i presvukla se. I idemo dalje s čišćenjem. Ovo smo bili popunili još malo pre, ovo smo popunili sada. Sljedeća stvar je kupatilo. Kupatilo neću snimati iz čistog razloga zato što sam već snimala u jednom prethodnom videu, a također sad ću vam pokažem. Ovaj deo je sad potpuno sređen, kao i ovaj deo tu, ovaj deo tu, ovaj deo tu i ovaj deo tu, osim ove dve čaše. Onda ovdje imamo smeće, ovdje imamo to i to za pranje i ovo smeće. Tako da ću prvo to i to da operem u tuš kabini. I evo da vam pokažem haos koji je ovde. I šta ću ovde da uradim. Naravno, ovo hoću da probam da zalepim sa super lepkom jer ovo više ne drži. Onda moram svuda ovde da obrišem pršinu. Da obrišem ovo odvratno ogledalo. I ovo sve da sklonim i ponovo poređam. Isto tako oribam lavabo, da oribam WC šolju i da oribam tuš. I gotovo! Ovdje je sve ponovo poređeno, sve je lijepo obrisano. Ovo sam ponovo odlepila i zalepila, nadamo se da će da izdrži, mada sumnjam. Ogledalo je čisto. WC je čist, kanta je zamenjena, ovdje je spakovano, ovo je zalepljeno. Ovdje se samo ovo suši, inače sve je oprano. Ovdje sve je lijepo poređano. Ta-da! Sada slijede 2 posljednja dela, a to je usisavanje svega i onda brisanje poda. Ali pre toga imam neke sitnice da obim tipak. Gledajte ovo. Moram sve ovo da pokupim i stavim lijepo u kese. I ovo također. I moram da stavim ovo na šporet. I ovo tamo na 100. Tako da, let's go. Da obrišite kantu i ovaj stočić u kupatilo koji ste već obrisali, mora čekati da se osuši. Posljednja stvar koja ću da uradim za vas je da vam pokažem globalni izgled trenutno kad sam sredila. I to je to! I mislim da bi bila dobra ideja da pošaljem mami sliku ili snimak sa ove kamere pre i posle onoga što se dogodilo u mojoj sobi. Vidimo njenu reakciju. Ovo je ulaz. Nema više prljavog voda ili kanti. Ovdje je sređeno, ovdje je sređeno. Krevet je sređen, tamo obrisana pršina. Pod je sav obrisan, vraćan je tepih na mesto. Izvinjam se sad zbog ovog svetla. Ovo je sređeno. Ovo je sređeno. I ovo je sređeno. I ovo. Tepih je vraćen. Tuš kabina je sređena. I sve je sređeno. Up! Odvojila sam 2 snimka. Ovaj gdje je sve prljavo.
i ovaj listi gde je sve čisto. Tako da, prvo šaljemo mami ovaj video da vidimo njenu reakciju. I draga majka je odgovorila, što si snimala taj haos, ti nisi normalna, stvarno nema smisla, napravila si svinjec. Sad ćemo da je pokažemo video gde je čisto. Mama i dalje nešto piše, sad ne znam da li je za ono prethodno, verovatno. Šta kaže, dogovor je bio da održavaš stan, da uvijek bude čisto i uredno, strašno sram te bilo. Au, joj što povraća. Joj. Sorry mama. Ha, sad mi je napisala, hoću tako uvijek da bude, svaki dan da mi šalješ video da je stan uredan, jasno. Sad će kažemo, jasno kapetane. Ou, mama zove. Halo? I? Jasno. Si razumela? Da. Svaki dan te zovem i imaš da mi snimiš svaki dan, da mi pokažeš kakav je stan. Neće vam bude svinjec. Strašno. Važi. Sram te bilo. Sram je bilo. Ajde, lako noć. Lako noć. Ipak ne napišem ja kapetane do kraja. Ali mama jeste u pravu, stvarno sram je bilo kakav mi je svinjac, sranjac, sam tala kaže Bože, svinjac bio, stvarno je ružno izgledalo, sad volim ovako da mogu da pogledam i da mi je sve uredno. Iskreno, ja sam osoba koja mrzi svinjac i mrzi da živi u svincu, a sama ga najviše pravim. Mama mi je poslala, ne smali. Tako da ljudi, stvarno, savjet za vas, čistite redovno i nećete imati problema. Znači svaki put pomalo nešto. Ne morate stalno ovo kako sam ja danas, ali ukoliko vam je soba, na primjer, neuredna kao što je meni bilo, nadam se da vam je ovaj video dao motivaciju da i vi čistite vaše sobe. Tako da, like, comment, share, subscribe. Bye!